Beogradski hotelijeri zabrinuti su zbog predloga da porez na noćenje poskupi za 150%. Kompletna turistička sezona ove zime može biti ugrožena. Pitanje je i šta će se dogoditi sa turistima koji su već platili hotelski smeštaj tokom novogodišnjih praznika. Na ovu temu ovog jutra razgovaramo sa Tomislavom Momirovićem, predsjednikom Upravnog odbora Udruženja hotelijera. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Šta će ovo konkretno značiti? Pa ovo će konkretno značiti da smo mi trajno nekonkurentniji nego hotelijerska industrija u regionu. Povećanje od 150% i nova poreska stopa od 18% je drastično veće nego Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bugarskoj, gde nigde nije iznad 10%, a često je manja nego ova naša sada od 7%. Kako mi da budemo konkurentni za naše, a onda i strane turiste koje očekujemo da dođu i tako povećaju naš devizni priliv, ako znamo da su nam takvi porezi? Naročito, moram da kažem, zgražava način na koji se ovo menja. Mi smo saznali to pre nedelju dana. Kako će se to odraziti na ljude koji su već uplatili? Mislim da je to pitanje koje je trenutno u drugom planu. Ispravio bih vas malo, ovaj zakon još nije usvojen, on danas ulazi u parlamentarnu proceduru i ovom prilikom bih apelovao na naše narodne predstavnike da razmisle još jednom, jer efekat po budžet će sigurno biti manji. Ovo je jako jednostavno razmišljanje da prostim povećanjem poreza će prihodi biti veći. Neće. Mali hoteli će svi ući u sivu zonu, kao što znamo, veliki deo male privrede je već tamo. Tako da mislim da ćemo trajno doprineti smanjenju prihoda, a zaista će ovo uticati katastrofalno po našoj industriji u hotelsku. Jel mi imamo dovoljan broj hotela? Pa to je pitanje za tržište. Tržište će odgovoriti na to. Podsjetio bih vas, ljudi prelaze olako preko toga. Poslednjih 5 godina se dosta investiralo u hotele. Razmislite kakav je bio Kopaonik pre 5 godina, Zlatibor. Desetine miliona evra je ušlo u Beograd. Što je još važnije, došli su strani investitori. Evo, pre možda 10 dana se otvorio ruski hotel na Novom Beogradu. Da li će oni dolaziti u buduće? Kako će to izgledati? Kako da objasnimo jednom stranom investitoru koji kad je investirao i taman što je završio svoju investiciju je PDV povećan za skoro 150%. Još jednom kažem, skoro 150%. To je zaista drastično. Šta vi kao predsjednik Upravnog odbora Udruženja hotelijera možete da učinite pored ovako gostovanja na televizijama, odnosno da u javnosti pričate o tome? Ima li šanse da se uputi neka peticija, nešto da se razgovara sa čelnim ljudima ove zemlje? Pa mi, od kada smo saznali za ovo povećanje, mi smo zaista u vanrednom stanju, jer mi smo ta privreda. Mi ne možemo da se takmičimo u demagogiji, ali znamo koliko će nas ovo skupo koštati, što znači koštati naše dobavljače, koštati naše zaposlene i na kraju krajeva koštati celu ovu zemlju. Možete li da dođete do vlade i Srbije i da im objasnite zašto to ne bi trebalo i koje su negativne stvari ukoliko se taj PDV poveća na 18%? Pa mi imamo komunikaciju izvesnu koja nije na dovoljnom nivou kvaliteta, ali čudna je neka situacija jer određeni predstavnici vlade nas razumeju, pogotovo oni koji su okrenuti tržišnoj privredi i održivom poslovanju. Dok se drugi pozivaju na MMF, mislim, opet kažem, to je prihod marginalan u nekom projektovanom deficitu koji će biti 142 milijarde, ovo sa kompjuterima i sa južnim voćem je 1,5 milijardi, što je zaista malo, ali opet ponavljam, to će kad dođe u implementaciju biti još manje jer će dobar deo, smanjit će nam produktivnost, smanjit će nam prihode i jedan deo će sigurno, ne jedan, nego dobar deo će otjerati u sivu zonu. A koliko iznosi prosek? Dakle, to koliko će sad neko ko dođe sa strane morati da izdvoji za jedno noćenje u našem glavnom gradu? Pa ne znam, ali ja vam rekao bih koliko izgleda PDV u zemljama u regionu. U Crnoj Gori je on 7, u Hrvatskoj je 10, u Bugarskoj je 7, u Sloveniji 8,5, Francuska 5,5, Španija, Italija 7. Prosek evropski je ispod 8%. A mi ćemo 18. A mi ćemo 18%, da, to će biti zaista interesantno. Ali zato ćemo mi da odlazimo u Španiju, u Francusku, a ko će nama da dođe? Pa sigurno će direktan benefit imati samo zemlje kao što su Grčka, Austrija, jer ćemo mi stimulisati naše turiste da odlaze tamo, a još ćemo nama otežati da dovedemo te turiste, njihove goste u stvari ovamo. Situacija nije prijatna. Da li se ovo povećanje PDV-a, ukoliko bude prihvaćeno, odnosi i na privatni smeštaj, na sve popularnija ta etno sela po Srbiji, koja poslednjih godina i tekako su u centru pažnje, reklamiraju se od strane samih ljudi koji to drže, ali i od strane vlade, da treba ulagati u domaću
turističku... Koliko sam ja informisan, odnosi se na sve oblike kategorizovanog smeštaja. Tako da... praktično benefiti trebalo bi oni tamo, koji nisu kategorisani. Da. A šta znači ukoliko, na primjer, ovaj zakon bude prihvaćen od 1. januara ili 1. februara i krene u primjenu, a ja sam uplatio letovanje, odnosno zimovanje, putovanje, svejedno za mart, već sada sam uplatio, znači li to da ću ja morati da doplatim to? Zaista ne bih znao da vam odgovorim na to pitanje, jer će se ono će se rešavati od hotela do hotela. Ja znam da mnogi moji kolege, mnogi hotelijeri zaista posluju na najnižem nivou isplativosti i znam da ne mogu da pokriju ove troškove sami. Kako će oni rešiti to? Da li će kreditima premostiti koji će ih sigurno u kratkom roku sledećem dovesti još veću dubiozu? To ne znam, ali znam da će njih dovesti u jedno nezgodno pitanje. Mnogo nezgodnije nego te goste. Jer opet toliko smo profesionalci da ne bi želi da prevalimo na tog direktnog gosta koji je poklonio poverenje kući nekoj. Samo vas kratko molim, pošto nemamo više vremena. Mislite li da će ovo biti usvojeno ili ne? Uveren sam da neće. Uveren sam zato što ako se ovo usvoji, ja slobodno mogu da kažem, ovo je kraj razvoja srpskog hotelijerstva.